radnu posetu u opštini Šid iskoristili smo pre svega u cilju obilaska mesne zajednice Ljuba da vidimo koji su prioritetni problemi meštana tog naselja i ono što se istaklo kao zapravo prioritetni problem jeste činjenica i pitanje vodosnabdevanja koje datira još, kako sam čuo od meštana, još od 1991. godine. Niko još uvek nije uspeo da reši pitanje vodosnabdevanja. Obećavalo se u prethodnom vremenskom periodu. Na njihovu žalost nije se rešilo pitanje vodosnabdevanja, obzirom da je opština Šid pripremila kompletnu projektno-tehničku dokumentaciju i da ćemo mi do kraja februara kao pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisati konkurs kada je u pitanju vodovodna i kanalizaciona mreža. Svakako da će opština Šid konkurisati sa prioritetnim projektom, a to je rešavanje vodosnabdevanja u Ljubi. I ja mogu ovom prilikom da kažem, obzirom da je to prioritet u opštini Šid u odnosu na kompletnu projektno-tehničku dokumentaciju, da je to jedan i od prioriteta pokrajinske vlade, to je pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Ja sam uveren da ćemo ove godine krenuti, a i završiti radove kada je u pitanju vodosnabdevanje u Ljubi i na taj način prevazići sve nagomilane probleme po tom pitanju. Ovo je samo jedan u nizu naših zajedničkih projekata, obzirom da smo evo za prethodne 2,5 godine zajednički opština Šid i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu realizovali nekoliko projekata vodosnabdevanja, napomenuću SOT, Bikića do Privinu glavu, dakle sve smo to zajednički finansirali i rešili pitanje vodosnabdevanja. Siguran sam da ćemo u ovoj godini imati još nekoliko zajedničkih projekata kada su u pitanju atarski putevi, otresišta, uređenje kanalske mreže, sve su to projekti gde zajedničkim finansijskim sredstvima mi realizujemo prioritete na teritoriji opštine Šid.